U nameri da za svoje građane pruži dobre i kvalitetne događaje, trenutke za opuštanja i dobra letnja druženja, lokalna samouprava se potrudila da predviđenim sadržajima zadovolji ukuse najšireg mogućeg spektra, koji se ogleda u nastupima osvedočenih muzičkih zvezda sa domaće, ali i grupa sa lokalne scene. Ove godine lokalna samouprava organizuje dva koncerta za pamćenje. Kod nas uvek svečano za Svetog Iliju, opština se potrudi stvarno da napravi brojne sadržaje, a verujem vašoj publici da će najinteresantnije biti dva koncerta koje će se baš upravo ovde na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi desiti, znači drugog od 21 čas ovde će nam pevati Dženan Lončarević, a trećeg od 21 sat Marija Šerifović. Tradicionalno baš na Svetog Iliju Stara Pazova će biti ispunjena ulična prodavcima, luna parkovima i svime što ide uz gotovo svaku mesnu slavu. Svi ste dobrodošli, ulazak i koncerti su besplatni i mi se jako radujemo da ugostimo i ove velike zvezde, a i što veći broj ljudi u Staroj Pazovi. Ova manifestacija održava se po šesti put i jedna je od 11 proglašenih za manifestacije od značaja za opštinu.